Vojislav Bubiša Senić,
Se a Roma. A da bi poveli od priče, naravno, da ne bude verbalno sjećanje na Daniela Orbeka, što bi ga zgrozilo ako nas sluša i gleda, sigurno sam da je tako. Tu su Aleksandar Batlun, Branko Marković i Duce Ljubišević. Najteže je govoriti o prijateljima. To je na neki način razotkrivate i sebe, i prijatelja, i prijateljstvo, i neke intime koje su samo vaše i niče više, a ako opet to ne učinite ili ne skinete bar deo te maske iz višedecenijskog prijateljstva, onda zašto ste se prihvatili tog posla? Tim je to i utoliko teže što u bolnici sedi i supruga Josipa Orbeka, koja je sticajem istorijskih okolnosti bila i moj profesor. Pa onda imate i strah od profesora, a imate strah od razotkrivanja višedecenijskog prijateljstva, tako da ne znate kako da počnete. Ja ću morati pozvati u pomoć jednog sporednog igrača koji nije iz jazz sveta, ali ima dodirnih tačaka za jazzom u svom stvaralaštvu i tekako. Tek da mi taj epizodista pomogne u uvodu, koncipiranju uvoda ove priče. Jedan severnoirski autor, Van Morrison, ima jednu pesmu koja se zove In the Days Before Rock and Roll, u danima pre rock and rolla, u kojem u srednjem delu ima peva pre to parlando, jedan na ivici urlika i jecaja, u kojem govori o svom odrastanju, dakle u vremenu kada nam se formiraju sva čula, pa i muzička čula i ukusi, i u kojem jeca i priziva nedeljna zimska poslepodneva, kada je otičući dugme na radiju tražio evropske radiostanice koje su emitovale džez, i onda uzivio Louis Armstrong, Sidney Bechet i tako dalje. Govorimo o vremenu kada su radio i džez bili sve. Pepikino i moje prijateljstvo počinje, traje i na neki način gotovo završava u prostorima radija ili se uvek vrtalo oko radija. Da li od Big Benda, Radio Novog Sada, kasnije Radio Televizije, Novi Sad, da li njegovog trija, da li njegovih songova, da li festivala na kojima smo zajedno bili, o tome nešto kasnije, ali u svakom slučaju radio je neka okosnica oko koje se sve to vrti. Poznih 50-ih i ranih 60-ih, kada počinje onaj deo Pepikine karijere koji vam je poznat i koji ste videli u ovom uvodnom video snimku, vezan je za radio, i ti snimci, prvi Pepikini izvan plesnog orkestra, su upravo u triju. Za one koji nisu prepoznali trio koji ste videli na snimcima, su Josip Lorbek klavir, Trija Petrović bubnjevi i Laci zvani Mračni Rebrek sa teleta kontrabas. Bilo je to vreme kada je klavirski trio bio jedna dominantna mala jazz forma, naravno pod uticajem Oscara Petersona, to je njegove prve faze. Dakle, sve se vrtalo oko radija. Možete li zamisliti situaciju u kojoj je radio sve, dakle, jazz je slušao samo na radiju, ploče jedva neko da ima. Radio je ne samo izvor muzike, izvor svega. I sad zapošljavate se u tom istom radiju i počinjete da zarađujete za život svirajući džez u radiju. Dakle, da li može toliko pluseva da se složi na jednom mestu, to danas zvuči prosto neobjašnjivo. O tim početcima, o Josip Lorbek, džez, radio, taj trouglav oko koje se sve vrti,
Mislim da imam fantastičnog sagovornika, Viljana Petrovića. Ti, Pepika, radio? Ja nekako se ne bi u ovom trenutku baš setila radija, nego bi se setila kad smo prvi put i vjerojatno jedini put otišli na more. To je bilo nešto fenomenalno. Ko je bio taj koji je otišao na more, to treba isto saznati. Ali nema veze, bili su odlični ljudi, među njima je bio recimo Aca Korać, pa je bio ovaj Mračni, Babcika je bio tada, Babci je bio, pa... I sad ja mislim, ne znam koliko ću se setiti ko je sve bio, ali bitno je da smo mi otišli na more. I onda, na Mali Lošinj, i sećam se tačno pre nego što smo otputovali da je Nina onako baš meni pričala, velike priče, ona je više znala naravno i sad ona mene uči kako tamo da se ponašamo, šta tamo, ovamo, onamo. I tako mi stignemo u Mali Lošinj i upoznajemo odmah na početku jednog manijaka. Mislim, jednog pravog džezerskog manijaka. Neverovatnog čoveka, ne znam da ste čuli za njega, ali mora da jeste. On se zove, nadam se, nešto ga ne vidim u poslednje vreme, Igor Čatić. Igor Čatić je toliko zavoleo Pepiku. On je ne njega toliko koliko njegovu muziku. To nije normalno bilo koliko je Igor Čatić, ovo nije bez veze, on je bio najpoznatiji jazz kritičar u Zagrebu i nije niko mogao da mu kaže ovo ili on. On je jednostavno sve znao. I onda kad se on namesti da se ispred Pepike, odnosno on sad bira ugao od kako će ga od njega slušati, znaš. Te večeri on bira neki ugao pa ga sleđa recimo sluša kako svira. Pa onda sluša, ne znam, s lijeve strane pa s desne, pa ovamo pa tamo. I to je meni ostalo tako sećanje, tako nešto predivno, mislim kolika je bila ta velika ljubav. I onda u neko doba Igor Čatić otkrije da on je i mene u toj prilici, tako ja sam se provukla pored Pepike, pa i mene zavoleo Igor Čatić. I onda, ali ja sam imala ipak jednu pesmu, pa sam se na to uvek vadila i on je rekao da i dan danas još uvek moj Cry Me a River je najbolja interpretacija u Zagrebu, tako da se ne bojim, još nije prevaziđeno. Evo, takav je bio Igor Čatić i to je ono što me jako vezuje za taj period u tom famoznom Malom Lošinju. To mislim, dalje šta bi mogla još da kažem, da interesantno je bilo kad je Igor trebalo, Igor je postao veliki umetnik, i veliki kako bi to kazala, ti meni pomozi malo jer se tako ne mogu sećati uvijek se Ne, baš u svom poslu. On je bio stručnjak za plastiku. To ovako kad čuješ to prvo, pa misliš kakva plastika, ali Igor je bio takav stručnjak i on sad dolazi u Novi Sad. I tu napravi veliku gužvu da ukoliko mene ne bude na dočeku i Pepi Larbek neće uopšte da se pojavi u Novom Sadu. Sada kako znamo i umemo da moramo da budemo pronađeni, nažalost ja sam došla, ali Pepi već nije bila i onda sećam se kako je bilo strašno tužno kad je on počeo da govori da je došao zbog Pepike, jer njega nema. Jako, jako. Ali mislim, to je proteklo, to je bio jedan fantastičan dan. Ja sam posle sa Igorom puno pričala, pretumbali smo sve što može da se pretumba, mislim, što se dešava u Zagrebu, tamo, ovamo. I koliko on se na tome jako zadržao,
koliko je Pepika falio, koliko Pepika sada fali zapravo. I ja se sjećam recimo kad Pepi počne da svira, evo i sad je tako svirao njegov, da li je to bilo Strake, ne znam sada, Strake verovatno, Pepika je svirao, on je tako svirao kao da taj klavir češlja, kao da ga rašupava ovako, pa onda posle ga češlja nešto, pa tako je to fenomenalno jedno sviranje bilo koje je bilo baš neobično. Mene ne čudi da je Dinja Petrović počela priču mašinjom. Pepika je bio, da kažem na neki način, novi renesansni tip. Dakle, u njegovoj biografiji naći ćete takve neke tradicionalne sportske discipline kao što su mačevanje, onda imate ko je 60. godine išao na mačevanje, pre svega jednu buržoasku delatnost, je u vreme socrealizma, ali ćete naći jednu opsednutost ronjenjem koji je kasnije preneo to znam na sinove. Dakle, imate čovjeka koji uživa u životu punim plućima. Dakle, on jeste opsednut muzikom, pre svega klavirom. Sad, to je na neki način meni posle 20. godina druženja paradoksalno bilo, čak malo žal da sam Pepiku video u nekoj drugoj ulozi, ali i o tome nešto malo kasnije. Ali ti Pepikini izvan klavirski, izvan radijski, izvan muzički delovi života su do te mere zanimljivi da kad celu njegovu biografiju iščitate, da ne govorim, da ne ulazim u ovom trenutku u porodično stablo, koje je do te mere gotovo neverovatno. Dakle, imate oca Slovenca, majku iz englesko-grčkog braka, sa takvim menjanjem životnih destinacija, sa takvim sudbinama roditelja, da možete ovog sekunda da sednete i ole veš dramaturg da piše scenario bez ikakvih problema. Pepika dolazi u radio, opet se ja vraćam na radio, jer to je moje iskustvo, u vreme kada je džez i dalje apsolutno dominantna muzika, u vreme kada je džez popularna muzika. Dakle, nemate drugu popularnu, imate šlagere neke koji su uglavnom sanremskog karaktera i imate džez koji je tih godina u početku previranja. Ali kraj 50-ih i početkom 60-ih, kada Pepika se tu javlja i taj njegov početnik udar, tako da kažem, ja mislim da je zlatno doba džez pijanista. Imate u punoj snazi Oscara Petersona, imate Errola Garnera, dakle, potpuno različite tipove pijanista, imate jednog potpuno neverovatnog pijanistu, kakav je Bud Powell, Earl Hines je još živ i odlično radi, tako dalje. Dakle, zaista imate odakle da učite i odakle da crpite. Kako sve to preneti u sopstveni trio, šta od toga moguće pokazati u džez orkestru u kojem ste zaposleni, mislim da nema boljeg sagovornika na tu temu od Bubiše Cilića. Ja bih htio kažem prvo da sam stvarno počastvovan što ste me pozvali da učestvujem večeras na ovom večeru koje je posvećeno sećanju na Pepija, a u isto vreme sam i zadovoljan što sam došao u Novi Sad, u grad koji ja jako volim, koji imam mnogo prijatelja, ne samo u svetu muzike. I drago mi je što ste uopšte napravili ovo veče. Ili je toliko džez muzičara otišlo sa ovog sveta u kratkom vremenu, poslije 10. godine, i mi polako zabravljamo jedne za drugim. Oni nestaju negde, ploče se rađaju, čuje se malo na radio, televiziji, dolazi nova muzika, dolazi nova publika. Mislim, a retko da se seti neko, da se ponovi kompletno seća jednu ličnost koja je, mislim, značajna nešto, ne samo za džez muziku ovog grada ovde, možda džez muziku cijele Jugoslavije u ono vreme. I zato, mislim, hoću da odam priznanje i organizatorima, a i vama, publici ovde, koja vidim, koliko vidim, nije sva muzička i da nema toliko mlade nego da, kažem, ljudi srednje godine, koji toliko poštuju cene džez
i uspomenu jednog svoga čovjeka, to se retko viđa, mislim, moram da to kažem, da me to stvarno prosto garu. Pepi, inače, ja smo se znali više od 50 godina i on je mlađi od mene 9 godina, ali to ništa nije značilo u muzici. Sarađivali smo još od prvih dana kad je osnovan jazz orkestar naš u Radio Beogradu, kasnije vaš ovde u Novom Sadu, i sretali smo se svuda po i po Novom Sadu, i po Beogradu, i po celoj Jugoslaviji, onda smo se molili da je Radenci, jazz festival, Bled, Ljubljana, onda Opatija, Korca, ja dolazim ovde nekad kao gost da dirigujem sa vašim orkestrom, neko stoje Pepije, svirao klavir, imali smo i razne male, takozvane one terske naše svirke, na brzinu se skupio, se svira, tako da smo razvijali do stvarno lepo prijateljstvo i ne samo sa Pepije, nego sa svim novosadskim jazz muzičarima. I posebno sa Pepijem sam imao i neke, naprosto je mnes, pored susreta jedan, imao se naprosto i mimo išli na autoputu u Beograd-Niš, kad smo s jedne strane došli, mi je s druge strane Novi Sad, gde smo sirili za brigadira, ako možda verujete, za brigadire, koji su gradili autoput, mi smo sirili džez, i to je, tako smo sirili u nekim brigadama, koji smo prvi put odličili džez, kako bi, tako smo se sreli negde, samo se sreli u oko Lozovika ili negde gde je bio, vi ste se vraćali, odnosno Pepi i se Steva vraćali su u Novi Sad, a mi smo išli opet dole ka Nišu. To se sjeća tog susreta. A poslije kad sam posao s drugoj polovini 80. godina, onda smo bili mnogo bliže susrete, ali ja sam ovdje bio angažovan, ne znam, nije bilo dirigenata i bez od angažovanja, tako reći kao stalnog gosta dirigenta, tako sam od 86. do 89. godine stalno radio sa ovde vašim jazz orkestrom, koji je stvarno bio sjajan, koji je svirao najbolji jazz repertuar. I onda smo u to vreme davali razne koncerte i sa pevačima, ali uglavnom smo išli na orkestarsku muziku. To je Vita organizovao sve i davali smo jedne godine, mislim, 87. godine bio jedan kao ciklus portrete velikih jazz orkestara, Duke Ellingtona, Count Basie, pa onda neki komercijalni, ne znam, Glenn Miller, Tommy Dorsey, ja ću da ne nabram sve dalje. I sjećam se jednog koncerta gde, koji je u stvari Pepi spasao. Da im je bilo jedno večer posvećao Benny Goodmanu. I da, imali smo već i Vita i ja, ja smo porovno davali neke proširene najave koji su bili komentari u istoriji Bukhutli, istoriju džeza, sve što nekada događa. I Benny Goodman je jedan ključan lično za džez uopšte, jer je sa Benny Goodmanom prvi put džez došao na koncert i podijum. I mi smo, uglavnom, to nam je bila udarna tema kad pišemo o Benny Goodmanu, ona njegov koncert u Carnegie Hallu, koji, razumije se, počeo sa Sing, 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 koja je, mislim, tema bez koja nemoj se počne. I Pepi onda, baš Pepi, neče, Duje svirao klavir mnogo puta, ali je Pepi svirao onda i pisao neke aranžmane. I kaže, pitam ja njega, rekao, imate vi to, imate, kaže, imamo mi arhivi, ja kažem, ja znam, imamo Beogradske arhivi. Tako smo prva tri dana pobrali nešto drugo, da naput, sam dan pred koncem shvatimo da nema Sing, Sing, Sing nigde, ni u Beogradu, ni u Novom Sadu. Ja treba a otvoriti koncert Benny Goodmana, a sa tom, gde Vita priča ovu priču, gde ste gledali svi onaj film o Benny Goodmanu, gde publika u frakovima i u smokizima sedi, mirili suši, ja kad čuje Sing, Sing, svi počne da skaču, sa stoli se diraju, sad ako bez toga pođe, pa to je ono propao ceo koncert. I Pepi meni kaže dan pre, Buša, ja ću to da napišem, ja se toga sećam. Preko sećam se, ali drugo je kad sećam, ako treba napišem, jesi siguran? Kaže, da iću, kaže, mi ćeš ga kucka po klaviru, da se seti oda, on to već, ja, ipak je Sing, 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 dugačka i kompozicija. I stvarno sutra nam Pepi donese to. I to, međutim, jedan je deo bio ispustio, koji ne mogu sjetiti ni on ni ja. I onda se sjetimo šta ćemo radimo, ajde, tu ćemo ubacimo što više sola da bude. I sjećao da je bio glavni solista koji je glumio Benny Goodmana, to je bio Deže Molnar, jedan sjajan klarinetista koji nažalost više nije sa nama, a ovaj Jim Krupa je bio Triva. A Zoli je svirao soli, onaj solo čuveni Harry Jamesa. Glavnom, Pepi je taj koncert spasao, Vita je toliko bio ubedljiv i ja isto da kažem, jer ja volim mnogo govorim. Vita je bio svito glavni da je ta priča o tome da je na posle toga Sing, Sing, Sing i film o Benny Goodmanu, ta publika u Americi, u Carnegie Hallu,
u Smokinzem ustali i počela ta cupka igra, jer ih je pono taj sing, sing, sing. To se desilo stvarno u studiju M pod nas. I tamo gore na kraju studija mi smo primetili, bili, kako isto reći, iz publiku što igraju, što je nevratno bilo da se na jazz koncert nešto igra. Dakle, to je bio jedan ovako detalj koji se sjeća gde je Pepi bio važan lično, dakle, Pepi je tu spasao upravo taj koncert koji je bio ključni koncert. Posle toga se, nažalost, došao je rat, taj se orkestar rasturio, onda smo se Pepi ja viđali povremeno na štrandu. Ja sam bio gore u kabinu, Pepi uvijek bi sedao dole kod mosta u ovom pesku. Onda bi tako pričali dugo o svemu i svačemu, sve. I Pepi mi kaže, Bubiša, kaže, nešto sam mislio, neću više sa Big Bandom da radim i da svire, pustio bi oču da napravim jednom svoj CD, samo ja sa klavirom i sa ritem sekcijom, kaže. Ali kaže, to bi volao, zašto da mi ti napišeš mudaču s to. I napravim i sve stvari koje je teo. I kaže, a slušaj, kaže, ja ću da ti to, kaže, osviram kako ja to radim. Rekao, dobro, ti će, znaš, tako je, nismo se to da našli, prošlo jedno 2-3 godine i posle 2000. godine ja sam pozvan ovde da otvorim jazz festival, baš je ovde bio Bore Rokoć, još bio živ i svirao je. I to je bilo da 2003-2004. godine, tako ne mogu sedim. I sve je bio lepo na tom festivalu, i Pepija sam tako ucretao, nismo vidi, međutim, bio neki klub ovde, ja ne znam sad si, gde je Vesta tu, da si na prvom spratu, neki klub je bio, ja sećam u pauzi, pre podne, bio sam cijelo vreme, sve vreme u Novom Sadu, dođem, pre podne sedem, popijem kafu, jednog dana dođem, pre podne, čujem neko svira klavira tako na nekom podijom, je bio kao neki podijom, i vidim Pepi svira sam klavir, nikog živog nema u tom kafelu. Ja sedem, on me nije on video, i slušam i čujem njega ovdje kako svira solo, klavir, i to neke kompozicije, jedan interesantan način, dakle, ne svira standarde svetske, da odsvira ekspoziciju teme pa da posle odmah svira improvizaciju, nego svira tu temu je razlagao, od toga je pravio neke svoje, sopstvene varijacije, kažem, fantaziju na tu temu. Tako da je taj jedan komad, na primjer, nekog standarda, ne znam, Gershwinov ili Jerome Kerouac, neko je bilo, dobio jednu kao fantaziju na tu temu koja je u stvari bila neka, kako kažem, Pepi je tu bio i autor i koautor i sve. I to je jedan drugi način bio svirio. Ja sam ga slušao, pustio sam ga svirio, onda dođem gore, popravio sam klavira, kaže Pepi, ej, molim te ostavi i Big Band, i ritam sekciju, i štrajk, i sve. Ti treba da sviraš, da priš snimak solo klavir, ti to možeš. I to ovako, kao što si sad svirao. Kaže, si slušao, pa rekao, slušao sam sve sigurno, to je bilo sve. I si mi on je postao i napravio takav jedan snimak. Kad sam ga, posle se opet tako vidjeli, nekada se sam posljednji susret moj bio, ovdje sam ja imao promociju 2006-2007. u Prometeju, moje prve knjige, gde ima dosta o džezu i Daško Ređep je to vodio, on je to želeo da napravi i kaže meni Daško, kaže, samo dovedi pesu, Petrović je ne treba ništa, ti ja i pesu, nego ne, ako hoću da bude muzike tu. Kaže, kako muzike, ako dovodim Pepija da svira, kaže, a Daško je znao Pepija, Pepi, da, Pepi, rekao Lorna, da, a dobro je dođe, ne možda svira mnogo, malo ću da ja govorim, da, Draško je teo da on bude glavno na sve. I Pepi dođe i kaže Pepi, to je bilo u Prometeju, tamo u Pašoj ulici, i Pepi dođe i počeo da svira, Pepi stvarno divno tu, kaže, Pepi, svire sa te tvoje, molim te, fantazije, ti kao soli, ja ga najavim da je to bio sredan pred koncert, Pepi praktično koncert pred tu promociju moje knjige. E, Draško nije mogo da izdrži, pa mi sam zove, kaže, kaže mu neki preki, neki završi, ako ne, neki svira do kraja. Tako je, bio sino pola sat i dobio tako aplauz, isti kao što smo dobili Draško i ja, kad smo posle predstavili knjigu. To je bio moj posljednji susret ovako muzički sa Pepijem, i onda sam vidio da je taj način kako je svirao klavir, odnosno kako je komponao, kaže, kako je aranžirao u glavi taj, tu fantaziju, tu variacije na temu, da kažem tako, nešto drugčije nego što inače običan klasičan standard u džezu, sviraš melodiju, improvizaciju, ekspoziciju, teme ponoviš i gotovo. Ovo su bile stvari koje su trajale na 7-8 minuta, dakle kao neka, ne znam kako danas zovem, neka veća forma svega toga. Posle toga smo se sretali ovako nekoliko puta dalje u Novom Sadu i eto, razo se jednog dana su mi samo javili da Pepija nema više. Moja mama, jako su lepo pevale i bile su muzički obdarene, mislim, nisu bili muzički obrazovane, ali su jako lepo pevale. To je jedna strana. Sa druge strane sam imao oca
koji je bio vođa kapljeni, koji je bio isto muzičar. I šta je sad od toga, s jedne strane i s druge strane, kad se spojilo, evo mene, koji sam postao muzičar. Nisam hteo da budem muzičar. Htio sam da studiram medicinu, ali to što je u genima mojim, vjerovatno, postojalo, sve sam ostavio i posvetio sam se samo muzici. 58. godine u Radio Novom Sadu su rešili da naprave jedan oktet ili nomet ili šta je znam koliko je bi već muzičara skupili koji bi bili kao prateći orkestar za pevače i koji bi mogli da sviraju nešto od repertoara koji se u to vreme svirao. I tako sam ja došao prvi put, 58. godine, zvanično sam zaposlen. Radio na Novom Sadu, radio sam i pre toga u nekim malim orkestrima, havajskim orkestrima sa havajskom gitarom itd. I tu sam postavljen za šefa tog okteta, bio je oktet. Početkom 60. godine je oformljen Big Band ili plesni orkestar Radio Novom Sadu, čiji je dirigent bio Stevan Radosavljeć. I godinama sam ja bio pijanista, do tu negde 86-87. sam postavljen za dirigenta i sve do kraja svog radnog vremena, svog radnog veka, bio sam dirigent plesnog orkestra. Svašta sam ja doživao, svugde sam bio, mislim, sa plesnim orkestrom, svirao sam u kvintetu Bogdana Dimitrijevića, gde nas sve nije bilo, šta smo sve videli. Jednog dana kad smo svirali u Kikindi sa Big Bandom, imali smo neki koncert u Bigu, u Kikindi, i to je uvek bilo onako, prvi deo pa posle pauze, da se izađe napolje, popuši, popije nešto, taj manje sve. I silazeći sa Sabine u dvorištu, to je bilo tako kao neka mala terasica i tu neke stepenice i tu su stajale neke gospođe, neke žene su stajale. Nisu one mene videli, ja sam dolazio od ustraga, bio sam im iza leđa i jedna kaže, kad je, kakva šteta. Taj pijanista tako dobro svira, klavira, šteta što je slep. To slep, zato što sam ja nosio, moj je znak raspoznatljenja bio to, da sam nosio sunčane naočare, naočare za sunce. Da li je bio dan ili bila noć, nije, to je bio kao moj glavni znak raspoznavanja. Najblažoj formi od tih svih dogodovština sa koncerata i sa festivala. Bilo to je mnogo žešćih događaja. Bubiša me podsjetio kad rekao da je sreo Pepija na štrandu pored mosta, ali zaboravio sam da vam kažem da je naslov uvodne kompozicije koju je svirao trio Aleksandra Bahuna Under the Old Bridge. Verovatno se odnosi u stvari izvesno na onaj most kojeg više nema, na most Maršala Tita. Još jedan trio i još jedna Pepikina kompozicija, njegov aranžman, zove se Pozdrav Makedoniji. To je, ja mislim, negdje iz ranih 60-ih. 60-ih godina. Da, prema Pepikina. Nije čudo, hoću samo da vas vremenski da vas podsjetim da je ta neka obsesija, naklonost prema neparnim ritmojima počela negde 59. kada je Brubekov kvartet objavio taj antologijski album Time Out. Prvi album koji je prodao više od milion primjeraka u istoriji džezi na kojem su čuvane teme Take Five i Blue Rondo a la Turk. I onda prosto su ljudi videli
ako može da i Brubek da radi u Petrokopine, Delta, Smidna, zašto mi ne bi koji smo odavde i kojima je to, ajde ne baš, ne možete reći da je jedan Slovencu devet osmina u krvi, ali se on u tome fantastično snalazio. Pozdrav Kedoniji, Bahmun, Marković i Zamišević. Da, to je bilo nešto
nešto prebito. Pepika odjedanput sasvim drugačiji, smiren, sav se raspekmezio, da kažem, ražalostio, rekao, ja sad će počet plakati, šta mu je, kad ono, on počne da svira My Funny Valentine. Onda ja mislim, ju, čekaj malo, čekaj, nisam sigurna da... Pa onda Around About Midnight. Pa onda, jel, kad je počeo da se seća raznih tih kompozicija, mislim, ja sam rekao, jel, kud odaše te pesme sve, pa gde su bile, pa evo Pepi i povadi ovdje kud. Toliko je bio divan koncert. Šta da kažem, ja sam celo vreme neke suze imala tako na frtaj, nisam baš plakala, ali toliko je bilo tu, toliko je to bilo, kako bi tam, da ga smestim, ne znam da li je to bilo, nije bilo tužno, ali nije bilo ni veselo. Je. Sede, dostao bi se. Tako je, tako. I tako je Pepi odeš koncertić, ne koncertić, nego jedno koncert. To je bilo toliko, ja sam to sve zabeležila i strašno nešto se desilo, ja sad ne znam gde je to meni, ja to nema, nisam mogla što da pronađem, da bi se setila svih tih pesama. Samo nezaboravan je bio koncert, ja sam čak tako beležila neke detaljiće, nešto što sam pomislila, Bože moj, ako ikad budem nešto, sad ja recimo da sviram, jel, nešto da sviram, pa da se ponašam kao Pepi, pazi što je on tu izveo dobar štos, Pepi, kao, jel, ono. E, tako to se nije desilo i Pepi je tako završio taj koncert i bilo je to nešto kod njega što se nikad nije čulo, baš. To je bio jedan od fantastično posvećen koncert, bio sam tamo. I Pepi kad tu pokazao tu apsolutnu strast za klavir. Kada sam rekao pre nekih pola sata, možda i više, da sam u jednom trenutku Pepiku video u nečem sasvim drugom, onda se to odnosi na kao jedna od posljedica tog višedecenijskog poznanstva. Dakle, Pepi je bio čovjek, bio nevjerovatno otvoren, ono, open-minded. Dakle, imali ste, džezeri znaju biti strašno zatvoreni. Znaju biti. Bubiša nije. ali većina jeste, verujte mi, iz te generacije. Dakle, džez, striktno džez i ništa više. Čim počne da koketira sa etno, čak i ovakvim varijantama, ritmički ili harmonski, sa nešto izvan onog što je striktno džez, već tu se stvara neki počinje zid. Pedikina otvorenost je bila antologijska. 75. godine smo nas dvojica bili predstavnici radio televizije Novi Sad u oficijalnom žiriju Opatijskog festivala. Sad imate festival koji je, Bože moj, koji je sve ovdje, imamo pobednika festivala, i to dvostrukog, jel? Ne, jedno. Da, ako računamo i Zagrebački, onda dva puta. Da, Opatijskog jednom, ali to je ono što je bilo, to su bili Himalaji. Opatija je bio Mount Everest. Dakle, imate festival koji je sve i sva, 75. godine još imao dodatnu traži nervozu, jer se birala pesma za Euroviziju, a otići na Euroviziju je bilo, da ne kažem šta. I Pepika i ja smo predstavljali Radioviziju Novi Sad, svaki centar, 8 centara, jedan čovjek iz produkcije, to je bio Josip Lorpek, i jedan čovjek iz programa, to je bio mladi poletarac. I ostali centri su postali također, pogotovo produkcije, viđene ljude, recimo Igorović za Radioviziju Zagreb, Mihajlo Živanović Žutić za radio televiziju Beograd i tako dalje, a na festivalu sad imate dve polufinalne večeri, finale, i sad kao žiri bira pesme koje će iz dve večeri ući u finale. U jednoj od polufinalnih večeri pojave se Marko Brecelj i Boris Bele, duo Buldožer, možete misliti kako su izgledali i izgučali na Opatijskom festivalu u Kristalnoj u Sali Kvarner.
dakle, Ivorović, Žuti Živanović, Ofili se zgrozi i tako dalje, pa tepika me ne gura, kaže, kaže, vidi, ovo je fantastično, ova dva momka moramo nekako izgurati u finalu, naravno, nije nam pošlo za rukom, ali onda smo se, sam ga ja upoznao sa njima, znao se njih otprilike godinu dana ranije, upoznao jednog od njih i odmah je on njima počeo da govori šta bi tu moglo sa njihovom muzikom da se uradi, da ti i orkestarski aranžmani koji ih prate, da to bude malo, malo koherentnije, malo žešće i tako dalje. Dakle, imate posla sa čovjekom koji neverovatno otvoreno gleda na sve moguće bočne udare, vetrove, nove orkane koji se dešavaju na sceni popularne muzike. Tu se ja negde sećam se dobro, počela mišljam što je bilo dobro kad bi Pepika bio producent. Što je bilo dobro da imate osobu koja odlično svira, koja fantastično piše, koja je brza, to je ono što je Bubiša rekao, kaže ja ću preko noći raspisati sing, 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 pa tu se ne radi baš tako preko noći i raspisati za Big Ben nije čak fizički posao u pitanju. Što bi to bilo jako dobro imati takvog jednog iskusnog, jednog, ajde da kažem, novosadsku varijantu Quincy'a Jonesa, dakle jednog iskusnog džez mačora, što bi rekao Bora Višnjički, koji će se bačati s klincima. U tom nekom sukobu, ja mislim da bi se daj do toga došlo, da bi se izrodilo mnogo štošta što bi ostalo zabeleženo. Ali opet ovako jedna od onih apokrifnih priča koje svi imamo u sebi, ali mi je stvarno žao što se nikada nije iskušao u tom delu posla. Mislim da je imao jednu nesvakidašnju energiju i otvorenost prema klincima, počeši od svojih sinova pa do onih klinaca koji su dolazili u Big Band da bi takav posao mogao fantastično uroditi plodom. Nije lako govoriti o prijatelju javno, pretpostavljam da je još teže javno govoriti o ocu, ali Sead Lorbek koji je glavni krivac, ne, ja ću te dodati mikrofon, i koji je ovde u postupku ulozi i kao sin i kao organizator u ime Kamaljica. Sead Lorbek. Da pozivim sve prijatelje i poštovalce dela mog oca. Ono što mislim da je interesantno da o čemu i mogu da pričam, to je zato što sam, znači, pre svega sam suorganizator, znači, ove večerašnje tribine. I ono što možda bude interesantno, to je ovaj CD koji ste dobili. Znači, želili smo da na neki način, evo, Vesna Kaćanski mi je dala tu ideju, da napravimo nešto što će ostati pre svega za sećanje, znači i ono da možete da čujete konačno i tu muziku koja je dugo, dugo godina bila ipak zatvorena u nekim arhivama Radio Novog Sada. Petni Lopik je napravio nekih, znači moj otac je napravio nekih preko 1000 kompozicija, raznorazni su tu bili žanrovi, pre svega stotinak nekih big bandovskih njegovih originalnih kompozicija. Ja sam uspio tu da napravim neku selekciju tih nekih 20-ak, toliko je sticajem okolnosti mogla da stane na taj CD. I napravili smo tu neku, to je taj neki antologijski period od 1958. do 1993. To je znači taj neki period njegovog tog aktivnog stvaralaštva u Radio Novom Sadu. Osim toga što je to njegova muzika, ta muzika, znači tih nekih, ovdje imate 20-ak kompozicija, imate dve kompozicije koje su trio, ima čak neke kompozicije sa radijskim orkestrom i tako, širok je dijapazon tog njegovog jazz stvaralaštva. Tu imate i tih nekih modernih aranžmana 70-ih i 80-ih godina, to što je spomenuo vidite malo pri Quincy Jonesa, ti imate i takvog prizvuka, tu imate svega toga što je bilo aktualno, znači sve je to bilo updateovano u vreme kada je bilo potrebno, znači i ono što je isto jako, jako važno, to je CD koji govori i koji je priča
novosadskog big benda. Znači, na neki način, kada budete slušali to, shvatit ćete koliko je taj orkestar, big band Radio Televizije Novi Sad, bio jedan veliki orkestar. Veliki i dobri muzičari su prošli kroz taj orkestar, odlični solisti, odlični dirigenti, nešto što, nažalost, više ne postoji u ovom gradu i to je... meni je zaista žao što to više ne postoji. To je bila jedna institucija koja je davala neki poseban šmek ovom gradu. Kao što je uspeo, Beogradski orkestar je uspeo da opstane, verujem, maksimalnim zalaganjem nekih ljudi iz kulture da to opstane na taj način, da kao institucija koja je rame uz rame sa Narodnim pozorištem i nekim drugim institucijama beogradskim. Tako je, nažalost, taj orkestar je nestao. Na kakav način, zbog čega, ne znam, ali zaista se osjeća jedna velika preznina u tom nekom muzičkom životu Novog Sada. Želeo bih da povijem, tu je naš veliki prijatelj i tatin prijatelj Bojo Višnjički. Spomenuli smo trio na početku, to je Bled 1961. Bledski festival. Treći Bledski festival je bio sa Bojo Višnjičkim. To je, tada je Trio Petrović je bio u vojsci i onda je tate napio tada vrlo neobičan sastav, klavir, bas i gitara. Znači, za ono vreme vrlo avangardno, neobično, tri potpuno solistička instrumenta, ritmička instrumenta, znači na neki način da su mogli su da zamene bubanj, ono što je bilo toliko karakteristično, i nastupali su sa nekim stvarima koji su bili za to vreme i opet na avangarda, znači obrada Chopinovih kompozicija sa džez, u džez maniru, što je u to vreme publika je, koliko sam ja, pošto sam se rodio dosta kasnije, znači te neke utiske iz tog vremena sam shvatio da su svoji publika to izuzetno dobro primila. Malo kritika je to dočekala na nož, ovdje je to bilo malo prerano, ali to se kasnije godine je to bilo sasvim normalan način rada i ta neka fuzija među klasične muzike i džeza se i dan danas postoji, i ne samo u džez muzici, i to je otišlo od 70. godine se to pojavilo i u roku i tako dalje. Mislim da je još interesantno da spomenem neke ljude koji su tu bili izuzetno značajni, pre svega solisti na tom CD-u, kao što je Rudolf Tomšić, tu sa 70. na 80. godine on je bio i dirigent plesnog orkestra i izuzetan trubač. Mogli ste da čujete njegov na festivalskoj baladi, to je svirao je tada ventil trombon. To je, iskreno da ne izraubam suviše tu reč, antologijska, stvarno jedan antologijski solo. Osvijam tu takođe na kompoziciji Kontept 73, isto je njegov solo. Imate izuzetni tenor saksofon Bogdana Dimitrijević, u nekim kasnim kompozicijama isto pokojnog, nažalost, Josipa Kovača Kikija, Pera Bakum, tu moj sin, znači, legendarni gitaristi novosadski, mislim da to manje više svi, tu neka se ta neka srednja generacija gitarista novosadski, svi su učili kod njega da sviraju gitaru. Znači, tu je bilo Zoltan Hegediš, Aleksandar Marinković, znači, Triva Petrović, evo, Jovan Adamov je jedno vreme, čini mi se, svirao tamo u prvim tim, kada je Rebeka otišao, tako bilo neko, da, je svirao bas. Tamo posle ste vi bili producent, ste bili orkestra i tako. To je u stvari istorija, mislim da je istorija i studije, s jedne strane, i mislim da bi tim nekim ljudima koji su, to je sad moja sledeća, znači moja sledeća aktivnost će biti na tome da probam u stvari da tu ispred studije postavimo neke
Evo kaže spomenike, ali na neki način da obeležimo ljude koji su učinili da taj Studio M bude to što je danas, mislim, to što je bio nekada nas, da će i u budućnosti biti to što je bio nekada. To bi bilo to. Hvala se, Andru. Junački si izdržan, ja ne znam da li bi mogao ocu tako da govorim. Sjajan je rekao da na CD-u ima tih Pepikinih aktuelnih aranžmana. Sjećam se odlično kada je doneo i stavio na put aranžman Stevie Wondera, dakle to se nije radilo tek tako. Dakle, vi imate orkestar koji diše kako diše, koji radi kako radi, odjedno stavite dakle, jedan mega hit Wonderov u aranžmanu koji zadržava s jedne strane duh Wondera, a s druge strane nosi duh Big Banda. Dobijete jedan spoj koji je fantastičan. Polako ćemo da privodimo ovu večer kraju, neke stvari sam još ostavio. Imamo još jedan Pepikin aranžman za tri Aleksandra Bahuna, dakle Aleksandar Bahun, Branko Marković, Duce i Marišević. To je, već i u naslovu govori kako su se vremena menjala, neki protok vremena od one prve koja je bila ispod starog mosta. Ne idemo fizički mnogo daleko, dakle možda samo nekih 50 ili 60 metara s ove strane u Bačku do Rockin' in Studio 24. Thank you.
Aleksandar Bakunić, Branko Marković, Duzo Manišević, Moci Svatoša. Hvala. Ono što sledi, ja se usuđujem nazvati varijacije na očevu temu. Sejan Lorbek za klavir. Thank you.
sam je ona matrica, sve što je sam bila matrica. Ti si bila matrica? Ja sam bila matrica. Znao sam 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 bila. Pa da, da logaš na sve te plaće. Zajedno što im se to, ono te slučiš ne. Hvala Bubiši Simiću, nije lako potegnuti iz Beograda, hvala Sejadu i Staši Dorbegu, hvala Emilio Beskrajno, hvala vama što ste ispunili ovo veče dvojica Beograđana, Bubiša i Branko Marković, silazeći sa bine, tako da kažem, ovo u Beogradu nije moguće. Hvala vam lepo, lako noće.